Djela moja se smije, ja. A Lija Rasteli, moja jedna Sabrina meni govori uveče, nikad meni na pamet. A ja nešto bilo Denis Honovar, već 30 godina. Ja, evo. I meni Slađa dala, ne ja plakala, znaš. Dođete na muka. A znam. Zaboljela mi je dala, mi će mi se primi, kaže da ti pošli.